U primjeru broj 13 rešavat ćemo integral 2 na x, e na x, dx. Ovde ćemo pod integralnu funkciju zapisati drugačije, odnosno ako imamo dva različita izložioca na isti stepen koji se množe, možemo to zapisati zajedno, odnosno imat ćemo 2e na x dx. Sada kako je e broj čija je vrednost 2,72, tako je i 2e takođe broj. Dakle, ovde imamo integral od konstanta na x. Pa prema tabličnom integralu, integral od a na x dx jednako je a na x kroz ln a plus c. Mi ćemo u našem zadatku imati da je ovo dalje jednako 2e na x kroz ln od 2e plus c. Ovde ćemo dalje ispod razlomačke crte moći razdvojiti prema osobini logaritma kada imamo logaritam proizvoda, to je jednako zbiru logaritama. Odnosno ispod razlomačke crte imat ćemo ln od 2 plus ln od e. Iznad razlomačke crte i dalje pišemo 2e na x plus c. I još kako je ln prirodni logaritam koji u osnovi ima e, a kada imamo logaritam koji ima istu osnovu i ono što se nalazi pod logaritmom, to je tada jednako 1. Dakle, vrednost našeg izraza će biti 2e na x kroz ln od 2 plus 1 plus c. U primjeru broj 14 rešavat ćemo integral od 3 puta 2 na x minus 2 puta 3 na x kroz 2 na x dx. Ovde ćemo prvo razdvojiti razlomke. Odnosno imat ćemo da je ovo integral od 3 puta 2 na x kroz 2 na x minus 2 puta 3 na x kroz 2 na x dx. Ovde sada možemo u prvom ovom razlomku skratiti 2 na x i 2 na x i razdvojiti integrale. Dakle, imat ćemo integral od 3dx minus integral od 2 što množi 3 na x kroz 2 na x dx. Prvi integral možemo odmah rešiti. Trojka izlazi izvan integrala i tada imamo integral od dx što je jednako x. Zatim minus, u drugom integralu takođe dvojka može izaći izvan integrala i tada pod integralom, ako imamo različite brojeve na isti stepen koji se dele, to možemo spojiti, dakle imat ćemo 3 polovine na x dx. Sada nam je ovo integral od neka konstanta na x, odnosno upotrebljavamo tablični integral koji smo naveli u prethodnom zadatku. Dakle, ovo će dalje biti jednako 3x minus 2 što množi, zatim ćemo imati 3 polovine na x kroz ln od 3 polovine plus c. Odnosno, ovo dalje možemo zapisati kako je logaritam količnika jednaka razlici logaritama, ovo će dalje biti jednako 3x minus 2 što množi iznad razlomačke crte. I dalje ćemo pisati 3 polovine na x, a ispod razlomačke crte imat ćemo ln od 3 minus ln od 2 plus c. Prelazimo sada na neke integrale sa trigonometrijskim funkcijama. U primjeru broj 15 rešavat ćemo integral od kosinus 2x kroz sinus na kvadrat x puta kosinus na kvadrat x dx. Ovde će nam biti potrebno poznavanje malo trigonometrijskih funkcija. Konkretno u ovom zadatku trigonometrijskih funkcija dvostrukog ugla. Kosinus od 2x jednak je kosinus na kvadrat x minus sinus na kvadrat x. Ispod razlomačke crte prepisat ćemo sinus na kvadrat x što množi kosinus na kvadrat x dx. Dalje možemo razdvojiti ove razlomke. Odnosno ovo će dalje biti jednako integral od kosinus na kvadrat x kroz sinus na kvadrat x što množi kosinus na kvadrat x minus sinus na kvadrat x kroz sinus na kvadrat x kosinus na kvadrat x dx. Sada u prvom razlomku možemo skratiti kosinus na kvadrat x i kosinus na kvadrat x, a u drugom razlomku
sinus na kvadrat x sa sinus na kvadrat x. I dalje možemo razdvojiti ove integrale, dakle to će biti integral od 1 kroz sinus na kvadrat x dx minus integral od 1 kroz kosinus na kvadrat x dx. A ovo su oba tablični integrali. Prema tablici, integral od 1 kroz sinus na kvadrat x jednak je minus kotangens x. Zatim imamo minus integral od 1 kroz kosinus na kvadrat x jednak je tangens x plus c. U primjeru broj 16 rešavat ćemo integral tangens na kvadrat x dx. Tangens x možemo zapisati kao sinus x kroz kosinus x. Odnosno u našem zadatku imat ćemo sinus na kvadrat x kroz kosinus na kvadrat x dx. Dalje, kako je prema osnovnoj trigonometrijskoj formuli sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x jednako 1, odavde možemo izraziti sinus na kvadrat x bit će jednako 1 minus kosinus na kvadrat x. Dakle, u našem zadatku imat ćemo da je to integral od, umjesto sinus na kvadrat x, pisat ćemo 1 minus kosinus na kvadrat x, kroz kosinus na kvadrat x, dx. Dalje ćemo razdvojiti ove razlomke, odnosno to će biti integral od 1 kroz kosinus na kvadrat x minus kosinus na kvadrat x kroz kosinus na kvadrat x dx. Zatim možemo razdvojiti ove integrale, odnosno ovo će biti jednako integral od 1 kroz kosinus na kvadrat x dx minus. U ovom drugom razlomku možemo skratiti kosinus na kvadrat x i kosinus na kvadrat x, pa ćemo imati integral od dx. Prema tablici, integral od 1 kroz kosinus na kvadrat x dx jednak je tangens x minus, opet prema tablici, integral od dx jednako je x plus c. U primjeru broj 17 rešavat ćemo integral od dx kroz sinus na kvadrat x puta kosinus na kvadrat x. Ovde iznad razlomačke crte imamo 1 što množi dx. Upotrebit ćemo trik da ćemo jedinicu zapisati kao sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x prema osnovnoj trigonometrijskoj formi. Dakle, imat ćemo da je to jednako integral od sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x kroz sinus na kvadrat x što množi kosinus na kvadrat x dx. U sledećem koraku razdvojit ćemo ove razlomke. Kada smo to učinili, u prvom razlomku možemo skratiti sinus na kvadrat x i sinus na kvadrat x, a u drugom razlomku kosinus na kvadrat x i kosinus na kvadrat x. Sada dalje možemo razdvojiti razlomke. I tako dobijemo da je to jednako integral od dx kroz kosinus na kvadrat x plus integral od dx kroz sinus na kvadrat x. Prvi integral prema tablici jednak je tangens x. Zatim imamo plus, drugi integral prema tablici jednak je minus kotangens x plus c. U primjeru broj 18 rešavat ćemo integral od kosinus na kvadrat od x polovina dx. Ovde je potrebno poznavati trigonometrijske funkcije polovine ugla. Kosinus od x polovina jednako je koren iz 1 plus kosinus x kroz 2. Odnosno u našem zadatku, ovo će biti integral od, kako mi pod integralom imamo kosinus na kvadrat od x polovina, imat ćemo 1 plus kosinus x kroz 2 dx. Zatim ovde pod integralom možemo razdvojiti razlomke, to će biti integral od 1 polovina plus 1 polovina što množi kosinus x dx. Zatim ćemo u sledećem koraku razdvojiti integrale, odnosno imat ćemo da je to integral od 1 polovina dx plus integral od 1 polovina kosinus x dx. Sada možemo preći na rešavanje integrala. U prvom integralu jedna polovina izlazi izvan integrala i ostaje nam integral od dx, što je jednako x.
zatim plus. U drugom integralu takođe jedna polovina može izaći izvan integrala, a integral od kosinus x dx prema tablici jednak je sinus x plus c.